Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik. Ja sam Maja Žeželj. Ovo je Priča dana. Ponavlja se Jovanjica. Protiv Aleksandra Vučića i Aleksandra Vulina podnete krivične prijave zbog navoda o vezama sa klanom Veljka Belivuka. Predsednik spreman za saslušanje. Nego šta ću nego na poligrafu? Nemam pojma kad me pozovu ljudi, kad me pozovu tužioci, policajci. I ostale vesti i teme u Dnevniku. Ja ću uvijek početi da aplaudiram i vi aplaudirate. Idemo da vidimo to. Ajmo! Kako je uvežbavan aplauz radnika pred dolazak predsednika Srbije na gradilište kliničkog centra? I šta o spontanosti dočeka, kaže Aleksandar Vučić. Umesto aplauza kojim su dočekivali predstavnike vlasti, u Vranju nezadovoljstvo radnika zbog zatvaranja fabrike Geoks. Glavna zamerka ide prema predsedniku Vučiću i premijerki Brnabić, koji su morali nešto da preduzmu u prethodna dva meseca, ako su već znali da Geoks odlazi odavde. Zašto je pomoć penzionerima planirana baš uoči izbora i zašto predsednika Srbije ljute tvrdnje da ih potkupljuje? Ako ne poštujete švajcarsku formulu, unosimo haos u periodu. Imate samo u nekim afričkim zemljama da tamo poglavica deli penzije po svom nahođenju. Sutra sunčano i vruće, temperature do 35 stepeni. Repriza slučaja Jovanjica. Opet se zbog dovođenja u vezu predsednika Srbije sa nekom od afera podnose krivične prijave. Ovoga puta Miloš Vučević prijavu je podneo protiv svog partijskog kolege Aleksandra Vučića, a Đorđe Komlenski iz Pokreta socijalista protiv lidera te partije Aleksandra Vulina. Vučević i Komlenski navode da su podneli prijave zbog svega što je objavljeno ili rečeno u vezi sa klanom Veljka Belivuka. Pravnici, međutim, objašnjavaju da to nije krivična prijava, a da se takvim činom unižava pravosuđe. Prijava je predata, ali zbog čega, na osnovu kojih dokaza ili saznanja, ostalo je nejasno. Kažete da ste diplomirani pravnik, ili možete da nam objasnite za koje tačno krivično delo gonite Aleksandra Vučića? Evo, kao diplomirani pravnik, advokat, vam pojasnim da ja nisam dužan da navedem za koja krivična dela ih. Odnosno koja krivična dela kvalifikujem u krivičnoj prijavi i moje pravo je da navedem dokaze, odnosno navode iz kojih sam koncipirao krivičnu prijavu, a kvalifikaciju ostavljam nadležnom tužilaštvu. Vi sumnjate da Aleksandar Vučić imao veze sa klanom Belivuk? Ja tvrdim da tužilaštvo mora da raspravi te stvari. Možemo mi da dobijemo tu krivičnu prijavu? U ovom trenutku ne, zato što je to pred tužilaštvom, dalje nije to javni dokument. Ali to što smo mi naveli u krivičnoj prijavi, ljudi, apsolutno vam je sve dostupno. Naveli smo KRIK, BIRN, Novu S, N1, neki hrvatski portal, tako da ne pogrešem, i konferenciju, odnosno saopštenje stranke bivšeg režima, odnosno Dragana Đilasa. Ali to krivična prijava protiv medija ili protiv Aleksandra Vulina? Ne protiv medija. Ovo je krivična prijava koja je zasnovana na tvrdnjama medija i pojedinaca, ali prvenstveno iz razloga zato što su pojedinci u medijima davali izjave kao da apsolutno imaju saznanja da postoji veza između organizovanog kriminalnog klana Miljković-Belivuk i Aleksandra Vučića i Aleksandra Vulina. Ni predsednik Srbije ne zna, kako kaže, za kojega delo tereti partijski kolega Vučević. A da li znate za koje tačno krivično delo vas je Miloš Vučević prijavio? Ako tvrdite da niste imali nikakav kontakt sa Belivukovom grupom, a oni u svojim iskazima tvrde da su kontaktirali sa vama, da li to znači da ste se svesno sami prijavili? Moje drugo pitanje je... Što znači da bi trebalo da idemo u zatvor zbog lažnog prijavljivanja, kako ste objavljivali juče ceo dan? To ste vi rekli. To je suština. Pravnici objašnjavaju da prijava koju su podneli Vučević i Komlenski nije po raspoloživim podacima krivična, ali da lažno prijavljivanje jeste krivično delo.
Delo ne mora biti pravno kvalifikovano, ali mora biti jasno opisano. Dana tog i tog, taj i taj je uradio to i to. Osim toga, u prijavi se moraju navesti dokazi za ove tvrdnje. Sve drugo, ukazivanje na medijske objave, pozivanje nadležnih organa da provere nečije tvrdnje i slično, ne predstavljaju krivičnu prijavu. To su podaci koje tužilaštvo i onako prati i dužno je da reaguje. Osim formulacije prijave, Vučević i Komlenski su, prema navodima pravnika, bili možda i na pogrešnom mestu. Imamo jedan moment jako zanimljiv. Sada Zagorka Dolovac treba da preuzme, da kažem, tu krivičnu prijavu ili neko od njenih zamenika, da se upozna sa sadržajem iste i da krivičnu prijavu delegira mesno i stvarno nadležnom javnom tužilaštvu. Da proceni da li će to biti više javno tužilaštvo u Beogradu ili će to biti neko od osnovnih javnih tužilaštva u Beogradu. Dakle, sada ona odlučuje kome će krivičnu prijavu dati u rad. Da prosledi. Da. Tako da, u tom smislu, ja ovo vidim kao jedan performans. Predsednik Srbije, osim što kaže da je spreman da bude saslušan, ponavlja da će i da se, kako kaže, nakači na poligraf. Kad ćete na poligraf? To niste još samo odgovorili. Nego šta ću nego na poligraf? Kad? Ne pošto najavljujete više. Kad me pozovu tužioci, policajci. Pa čime pozovu tužioci i policajci, ne mogu ja da odem sam, znate. Pa najavljujete već mesecima da ćete sami, da će to biti u pratnju medija, pa nikako da to uradite. Nemojte da se sekirate, kao što sam išao za Pajtića, ja ću da odem i na to. Ali nećete vi da stanete sa tim, nastavit ćete vi sa novim izmišljotinama, kao što će politički predstavnici, političko krilo koje rukovodi... Pa to nije pitanje, pitanje je kad ćete na poligraf. Političko krilo koje rukovodi vašim medijima, Đilas, Šolak, će nastaviti sa nekim drugim lažima. Vrlo brzo. Ja ih molim da to bude što pre. Hvala. Ja sam spreman koliko od sutra. Hvala. I od danas. Predsednik Srbije tvrdi da se čuo sa ministrom odbrane Nebojšom Stefanovićem, koji mu je pojasnio da FBI nije pominjao za slučaj Belivuk, već da je uopšteno govorio o saradnji. Žaklina Tatalović, N1 Beograd. Ministar odbrane Nebojša Stefanović oglasio se danas novim saopštenjem i video porukom s tvrdnjom da je njegova izjava od pre tri dana zlonamerno interpretirana. Kako kaže, ni u jednom trenutku nije rekao da je FBI učestvovao u istrazi protiv Belivuka i njegove kriminalne grupe. Nažalost, iako sam o ovome govorio veoma precizno, moju izjavu su mnogi prekrojili i tumačili onako kako njima odgovara, a ne kako izrečeno. Pojedini mediji i bliski vladi konstruisali su moju izjavu tako da im se uklapa u agendu višemesečne negativne kampanje protiv mene, a opozicije i mediji bliski njoj su tu istu izjavu deformisali na način da se uklopi u jalovu borbu protiv predsednika Vučića i naše stranke. Da bih izostavio ovo prekrajanje istine, ponovit ću nekoliko važnih činjenica. Nikada se nisam video, niti čuo sa Belivukom i članovima njegove kriminalne grupe, niti na bilo koji način imao kontakte sa ovim kriminalcima. Nikada nisam koristio telefon sa aplikacijom Skype. Nisam nikoga štitio u Ministarstvu unutrašnjih poslova, a istraga protiv Belivuka i njegove grupe je započeta u vreme kada sam bio ministar unutrašnjih poslova. Evo šta je ministar odbrane rekao pre tri dana, zbog čega su mediji i doveli FBI u vezu sa istragom. Istraga protiv kriminalne grupe Veljka Belivuka započela u vreme kada sam obavljao dužnost ministra unutrašnjih poslova i očigledno je ključni segment te istrage upravo trenutak kada je FBI razbio tu enkripciju, povezao sve one koji su koristili Sky aplikaciju i stao na put onima koji zloupotrebljavaju takvu vrstu tehnologije. Informacije koje FBI podelio sa evropskim i našim službama značajno su pomogle da se prikupe dokazi i podigne optužnica protiv ove kriminalne grupe, na čemu posebno želim da čestitam i našim istražnim organima i svim onima koji su pomogli da ova mafijaška organizacija završi za rešetak. Baš zato, pošto i naše i strane službe znaju ko su ljudi koji su koristili Sky aplikaciju i komunicirali sa kriminalnim grupama, imamo najčvršći dokaz da nikada nisam imao takav telefon, niti ostvarivao komunikaciju sa kriminalcima, jer bih do sada za to morao da odgovaram. Uoči dolaska predsednika Srbije na gradilište kliničkog centra, radnici su uvežbavali aplauz, kojim će pozdraviti njega i ministra Zlatibora Lončara. Na društvenim mrežama pojavio se snimak na kojem se vidi stari muškarac koji se obraća okupljenim radnicima i objašnjava im da je to jedan od pet najvećih kliničkih centara na svetu i da je za stanje u zdravstvu najzaslužniji ministar zdravlja. Hvala svoje ministar Zlatibor Lončar. Državno zdravstvo! Kako spasno? Lepo. Kada je prethodni režim vladao, on je
već počeo da daje dozvole za rad medicinske fakultete i kliničke centre. Neki iz država tipa Jevrejima ili kako se ne zove, Izraelci. Šta je bilo od nas da su oni došli? Pa ništa. Umrli broj. Povijede od radnih gluposti. Tako da sam hteo samo da mu kažem kakve državnike ima. E da, mi ćemo njih da pozdravimo. Tako što će oni da dođu kuda. Da, desno. Kada budu ovde negde, ja ću prvi početi da aplaudiram i vi aplaudirate. Idemo da vidimo to. Ajmo. Živjela! Srbija! Tako je! A na konferenciji za medije posle obilaska završnih radova na novoj zgradi kliničkog centra pitali smo predsednika Vučića i za ovaj snimak i evo šta je odgovorio. Kako se osjećate kad znate da vam radnici ne aplaudiraju spontano, već je to eto ne pola sata pre nego što vi treba da dođete uvežbano? Ja to ne znam da vam pravo kažem. Ali ja da napadam radnike zbog toga neću, kao ni zbog bilo čega drugog. Vidim da vas to muči i mori gde god da dobijem aplauze. Šta ćete? Vama sigurno aplaudiraju spontano, a meni samo namešteno. Ma svaku vašu reč mogu svakodnevno da organizujem gde god da se pojavim, da skupim 1000, 5, 10, 50 i 100 hiljada ljudi, pa to ne radim nikada. Zašto bi biste to organizovali na moju reč? Mislim, ja vas pitam, kažemo šta se desilo. Slušaj, mene ne može namestiti niko da tapšem ovim tajkunima i njima. Možda mi sad je šta pozdrav, ali da tapšem. Aplaudiralo se svojevremeno i predsedniku i u Vranju kada je presekao Vrpcu i otvorio fabriku Geoks. Na istom mestu danas, 5 godina kasnije, aplauz je utihnuo, a glasno je nezadovoljstvo radnika zbog odlaska ove kompanije iz Srbije. Radnici protestuju, a vlast obećava radna mesta na nekom drugom mestu. Da li se kaže Geoks ili Geoks, sada nije ni važno, jer ta fabrika više ne posluje u Srbiji. A kada je dolazila, dočekane uz aplauze i velike subvencije. Upoznao sam Aleksandra, pitao sam ga, možeš li da stojiš ceo radni dan? I on mi je rekao, pa mogu, sad mogu da stojim, dobio sam nove cipele. Nove cipele proizvedene u pogonu u Vranju Aleksandar više neće moći da kupuje. A zahtevajući isplatu otpremnine i zaostalih zarada, Aleksandrove kolege protestovale su ispred fabrike. Kako navode iz portala Info Vranjske, radnici su očekivali da ih primi rukovodstvo kompanije, što se nije desilo. Glavna zamerka ide prema predsedniku Vučiću i premijerki Brnabić, koji su morali nešto da preduzmu u prethodna 2 meseca ako su već znali da Geoks odlazi odavde. Radnici se, navode Vranjske, pitaju kako da izdrže do obećanog septembra, jer je najbolje plaćeni proizvodni radnik primao 39.000 dinara. Jedan od razloga koji je Geoks naveo za svoj odlazak iz Srbije jeste i to da se ukus potrošača promenio, pa da postoji gubitak interesovanja za mokasine, kožne cipele i baletanke. A o ukusima znamo, ne treba raspravljati. Ali treba raspravljati o sudbini radnika. Ne znam protiv koga možete da organizujete štrajk. Protiv privatnog vlasnika. Osim fabrike, iz Vranja izgleda idu i radnici. Naime, predsednik obećava da će nekima posao naći van ovog grada. Kaže, među njima ima 85 bračnih parova koji će imati prioritet u zapošljavanju kako ne bi ostali bez 2 plate. Ja verujem da ćemo prvih 200-250 ljudi zaposliti već u roku od 10 dana. Ja očekujem da narednih dana idemo na jug Srbije, idem u Vladičin Han i ti ljudi će imati veće plate nego što su imali u Geoksu. Predsjednica vlade kaže bolji smo od mnogih zemalja. Izgubili smo 1 fabriku. I svaki dan imate priču o tome kako je zatvoreno 1200 radnih mesta i niko ne priča o onih 50.000 radnih mesta koje su dodatno otvorena. I obećava. Niko od tih radnika neće ostati na cedilu. Da ne bi dočekali cedilo, radnici najavljuju štrajk.
ostaje nepoznanica i ko će se useliti u prostorije koje je za proizvodnju koristila italijanska kompanija. Spekuliše se da ih može preuzeti neka fabrika sportske obuće ili ipak neko od domaćih biznisa. Sanja Soverlić, N1 Beograd. Ko je u ovoj priči nemoralan? Onaj koji penzionerima daje 20.000 dinara pred izbore. Oni koji su se tom novcu obradovali. Ili oni koji konstatuju da je na delu kupovina glasova. Srpski predsednik nema dilemu, on tvrdi da kritičari njegovog poteza ovim poručuju penzionerima da su potkupljivi. Činjenica je ipak da je tajming savršen i da će se, kako kažu naši sagovornici, jedno obećanje narednih 6 meseci krckati emotivno i psihološki. 20.000 dinara biće poklon države. U nedelju saopštio dobru vest za penzionere, u ponedeljak procureo datum izbora, pa se onda u utorak predsednik naljutio kako je iko mogao dovesti u vezu pare i izbore. Oni vam već 2 dana govore u histeričnom tonu. I Đilas i Šolak, Tepić, svi oni zajedno. Dobro, svi uposlenici kod Đilasa u firmi. Govore samo jednu stvar. Narode, ti nemaš nikakav moral. Vi penzioneri, vi ste nemoralni, jer vas Vučić kupuje sa 170 evra. Oni hoće da kažu da vi penzioneri nemate svoj mozak. Problem je međutim što i oni koji se ne bave politikom, već isključivo ekonomijom, misle isto. Ovo je klasična, rekla bih, kupovina glasova jednom skupom intervencijom u penzionom sistemu. I jeste, kaže naša sagovornica, potez pred izbore i nije poklon države, već novac svih građana. Ali se postavlja pitanje kad kažete to su narodne pare, pa sve su narodne pare. Uvek pričamo o narodnim parama. Ali je neko uspeo na pametan način da uredi javne finansije? Zadužili smo se 2 milijarde da bismo mogli da pomognemo privredi, da podelimo onu pomoć za ove koji su se vakcinisali i tako dalje. Dakle, i ove blizu 300 miliona evra već su ove ekonomisti izračunali. Mi za taj novac moramo da se zadužimo. Pa penzije ispada više nisu po Švajcarskoj, već po formuli Aleksandra Vučića. Ovako arbitrarno deljenje, evo sa 10.000, sa 20, pa sad ćemo da vam, dakle, ako ne poštujete švajcarsku formulu, unosimo haos, super, i to imate samo u nekim afričkim zemljama da tamo poglavica deli penzije po svom nahođenju. Ni u jednoj evropskoj zemlji nemate tako da vlast po potrebama deli novac penzionerima. Deli pažnju, a ne novac, veruje predsednik da je to svrha onih 170 evra. Činjenice pak govore da je pažnja za čak 35% penzionera duplo veća od njihove penzije i da je za oko 200.000 njih skoro kao penzija. Nisu dakle penzioneri potkupljivi, već siromašni. Maja Nikolić, N1, Beograd. Evo o čemu još pričamo u dnevniku. Raste broj zaraženih koronavirusom. U poslednja 24 sata potvrđeno više od 400 novih slučajeva. Nakon objavljivanja snimaka monstruoznih zločina klana Veljka Belivuka, jedan deo javnosti očekivao je i objavljivanje snimka pogibije Stanike Gligorijević na naplatnoj rampi kod Doljevca. Sestra Stanike Gligorijević, Mirjana Aleksić, izjavila je za N1 da je predsednik i porodici obećao snimak nesreće kada ih je posetio 2019. godine. 2 minuta snimka nisu viđena ni na sudu, a Mirjana Aleksić kaže da će, ako ne pre, postupak da joj se snimak dostavi pokrenuti kada se vlast promeni. Više od 3 meseca je prošlo od kako je zatvorskom kaznom u trajanju od 3 godine i 10 meseci osuđen vozač koridora Srbije Dejan Stanojević. Stanika Gligorijević je 31. januara 2019. poginula sedeći nazad u kolima. Zet je bio na mestu vozača i plaćao putarinu u trenutku kada se u njih velikom brzinom zabila Škoda u kojoj je bio funkcioner SNS-a Zoran Babić. Sestra Mirjana bila je suvozač. Zvanična verzija kaže da kamere na tada postojećoj čeonoj naplatnoj stanici Doljevac nisu zabeležile sam trenutak nesreće. Interesuje me koji je razlog zbog čega on ne da taj snimak. On je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je javnost zapanjio izjavom da je snimak nesreće kod Doljevca on video, a neobično je bilo to da ga Niško tužilaštvo u kompletnom izdanju nikada nije dobilo.
kad je bio Vučić kod nas u selu, on je rekao da je snimak, znači užasan i stravičan, da to ne može da gledaju deca, da možemo da gledamo mi. Pošto sam ja bila u komi 5 dana, ja želim da taj snimak vidim. Presuda je međutim doneta bez snimka samog trenutka udara, što bi sudskom veću smanjilo posao na utvrđivanju identiteta vozača, pošto je i o tome bilo dosta reči tokom glavnog pretresa. Upravo je nedostatak sada već čuvena 2 minuta snimka nesreće uznemirio i javnost, jer se stekao utisak da se iz određenog razloga nešto što se na snimku vidi krije. Ako neko stvarno misli da bih ja ili bilo ko drugi štitio nekoga ko je ubica na bilo koji način, ili da bih rekao, ej, Babića, nemojte da osudite, nego osudite njegovog vozača, onda to također mnogo više govori onima koji to misle nego o meni. Upravo to misli i Mirjana Aleksić, koja tvrdi da je snimak javno od Vučića zahtevala da vidi više puta. On je isto aprila, međutim, rekao, mene niti je ko pitao, niti posjedujem snimak. Znam šta su mi pokazali, niti me ko tražio bilo šta. Način na koji postavljate pitanje mnogo više govori o vama nego o meni. Kako može suđenje da se završi bez snimka? To ne postoji nigde u svetu. Znači, to samo može naš predsjednik da odluči da li može sa snimak ili bez snimka. Sestra preminule Stanike Gligorijević kaže da, pošto je sam predsjednik rekao da je snimak nesreće video, očekivala je da ga tužilaštvo pozove za svedoka. To se nije dogodilo. Kao što ni sada, kada su usred istrage emitovani na televizijama snimci navodnih zločina grupe Veljka Belivuka, 2 minuta materijala iz Doljevca nisu obelodanjena. Sagovornica N1 kaže da od ovog zahteva nikad neće odustati. Milan Stojanović, N1 Knjaževac. Pratimo i situaciju sa koronavirusom. U prethodna 24 sata od posljedica COVID-19 u Srbiji je preminulo 5 osoba. Ukupan broj preminulih sada je 7127, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Testirano je 11076 osoba, novo zaraženih je 424. Na bolničkom lečenju je 488 pacijenata, 36 više nego na prethodnom preseku. Na respiratorima je njih 9. Epidemiolog Branislav Teodorović kaže da je situacija sa epidemijom koronavirusa u Srbiji i pored povećanja broja pozitivnih slučajeva na dnevnom nivou apsolutno pod kontrolom. On je za NTRTS rekao da je rast broja pozitivnih primećen kod onih koji se vraćaju sa letovanja, ali da ne veruje da će biti uvedena posebna kontrola sa PCR testom pri povratku u zemlju. Sve više ovo liči na to da mi počinjemo da imamo dominantan delta soj, barem po ovom povećanju posljednjih nedelju dana, desetak dana, i da je britanski soj, odnosno onaj alfa kako ga zovemo, ipak malo potisnuti, da će ovaj sve više jačati, a on ima veću zaraznost, ali izgleda da, s obzirom na ovaj mali priliv, relativno mali, moram da kažem tako, ovaj, u hospital, da mi ipak imamo posla sa sojem koji nije toliko opasan, ajde ako potrebim tu reč. U Lazarevcu je u 7 sati počeo protest građana i predstavnika opozicionih partija. Lazarevac, žedan, vode i slobode. U Lazarevcu je i naš Filip Lukić. Filipe, šta je razlog večerašnjeg okupljanja? Majo, kao što možete videti iza mene, ovde u Lazarevcu ispred opštine okupilo se oko 200 građana Lazarevca. Negde zahtevi koje oni svi upućuju gradskim vlastima jeste rešenje pitanje vodosnabdevanja u ovom gradu, odnosno restrikcija vode. To je problem koji Lazarevac ima već više decenija, kako kažu meštani, a posebno je učestao u poslednjih 15 godina. Pored toga što žele da se konačno reši pitanje vodosnabdevanja u ovom gradu, oni takođe traže od gradskih vlasti i da ih redovno obaveštavaju o tome kada će se restrikcije dogoditi, a zbog svega toga traže i ostavku direktora javnokomunalnog preduzeća Vodovod u ovom gradu. Dakle, kao što smo mogli da čujemo, ovo je skup koji su organizovale opozicione partije, dakle njih 4, Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde, Narodna
Narodna stranka i Skupština Slobodne Srbije. Oni su pozvali Lazarevčane da se okupe na trgu večeras kako bi protestovali protiv toga što, kako kažu, gradska vlast zanemaruje problem koji postoji više decenija. Ono što je, međutim, zanimljivo jeste da je upravo danas Lazarevac posetio i zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić, koji je obećao rešenje ovog problema. Kako smo od njega danas mogli da čujemo, u narednom periodu će grad raspisati tendere za kopanje bunara koji bi trebalo do narednom periodu, kako tvrdi Vesić, reše problem vodosnabdevanja u ovom gradu. On je takođe ponovio i da se ne može očekivati instant rešenje ovog problema i da u narednih 5-6 godina Lazarevac svakako treba da se osloni na te bunare sve dok ne bude izgrađena fabrika vode Makiš 3. Međutim, Vesić je poručio Lazarevčanima da će grad uložiti dodatna sredstva u narednom periodu i da će taj problem biti rešen. Lazarevčani sa kojima smo razgovarali ovde neposredno pred protest, međutim, kažu da ne veruju gradskoj vlasti zbog toga što je ovo problem koji postoji više decenije. Kažu, nije da ne veruju konkretno ovoj vlasti, ne veruju ni bilo kojoj pre njih, nisu verovali i zbog toga ne očekuju da će se problem rešiti. Takođe, rekli su nam i da u poslednjih nekoliko dana, kada je u Srbiji na snazi bio crveni meteo alarm i kada su temperature bile iznad 35 stepeni, oni nekoliko puta u toku dana nisu imali vode. Poseban problem ističu jeste to što vode uglavnom nema uveče, odnosno onda kada se ljudi vraćaju sa posla i kada im je najpotrebnija tokom ovih letnjih dana. Zbog toga opozicione partije najavljuju da će u narednom periodu preduzeti i određene konkretne korake nakon ovog protesta koji su organizovali večeras, a kažu da je ovo takođe početak na neki način pobune koja kreće iz Lazarevca, a koja se, kako tvrde, može videti u više gradova Srbije, počevši od Loznice, gde građani protestuju zbog slučaja Rio Tinto, ali i, na primer, Beograda, gde je nedavno održan protest zbog lošeg stanja u PKB-u. Dakle, oni kažu da se nadaju da će uspeti da mobilišu građane oko ovog svakodnevnog problema koji ugrožava njihov način života, a kao što sam rekao, negde oko 200 građana se okupilo na gradskom trgu pod parolom "Nećemo trg, hoćemo vodu". Upravo trg koji se radi možete videti iza mene i to je trg ispred Lazarevačke opštine. Te radove, kao što sam rekao, danas je obišao zamenik gradonačelnika Goran Vesić, koji je opozicionim političarima, ali i građanima poručio: politika gradske vlasti jeste i trg i voda. Čuli ste Filipa Lukića, on se javio iz Lazarevca. A nakon što je grad Beograd objavio oglas za izdavanje u dugoročni zakup sportskog centra Milan Gale Muškatirović, Transparentnost Srbije ukazala je na nezakonite uslove tog zakupa. Kako objašnjavaju, grad je želeo da izbegne javno nadmetanje, pa su postavljeni uslovi koje je mogla da ispuni samo jedna firma, odnosno ona koja je organizovala teniske turnire ove godine na terenima tog sportskog centra na Dorćulu. Programski direktor Transparentnosti Srbije Nemanja Nenadić objašnjava da se njihova analiza bavila izigravanjem zakona, a ne Novakom Đokovićem. Nenadić odbacuje optužbe zamenika gradonačelnika Beograda Gorana Vesića da želi da protera Novaka Đokovića iz Srbije i ističe da to ne samo da nema nikakve veze sa istinom, već ga izlaže ozbiljnoj opasnosti. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić kaže da je laž da tender nije bio u skladu sa zakonom, ali je za N1 i potvrdio da se prijavila samo firma Family Sport Novaka Đokovića i da će ona biti budući dugogodišnji zakupac objekata sportskog centra Milan Gale Muškatirović. Vesić objašnjava da grad želi da organizuje teniske turnire kategorije 250 i 500 i da je zbog toga tražio zakupca koji ima upravo takvu licencu. Ja sam ponudio Novaku Đokoviću da mu grad Beograd da sve besplatno. On je insistirao na tome da učestvuje na oglasu, on je insistirao na tome da plati, a što se mene tiče, budite sigurni da bi svih 110 odbornika grada Skupštine grada Beograda podiglo ruke da se Novaku Đokoviću da besplatno prostor da organizuje turnire, kao što sam siguran da bi to uradio gradonačelnik Londona kad bi Novak otišao kod njega. Ja stvarno ne vidim problem.
Nije ničija tetka možda se javi na konkurs pa da sad pravimo od toga priču. Do kraja dnevnika pogledajte. Beloruski opozicionar Vitalij Šišov pronađen je mrtav u Kijevu nakon što se juče nije vratio sa trčanja, saopštila ukrajinska policija. Beloruski aktivista Vitalij Šišov, koji je predvodio neprofitnu organizaciju za pomoć Belorusima koji beže od progona države, pronađen je mrtav u Kijevu nakon što se u ponedeljak nije vratio sa trčanja, saopštila je ukrajinska policija. Policija otvorila istragu zbog mogućeg ubistva, ali je najavila da će analizirati sve mogućnosti, uključujući ubistvo namešteno da izgleda kao samoubistvo. Nestanak Vitalija Šišova juče je prijavila njegova devojka nakon što se posle trčanja nije vratio kući. Ukrajina, Poljska i Litvanija postale su utočišta za građane Belorusije koji beže od represije predsjednika Aleksandra Lukašenka, a koja se intenzivirala nakon spornih izbora prošle godine. Istočni deo Mediterana zahvatio je talas paklenih vrućina. U Krčkoj su zabeležene najviše temperature od 1987. godine, a satelitska merenja pokazuju da se kreću i to 53 stepena Celzijusa. Zbog visokih temperatura u Turskoj, Grčkoj, Italiji i Rusiji. Već danima besne požari. Turska 66. dan bori sa požarima i do sada je evakuisano 10.000 ljudi u primorskoj provinciji Mugla. Turska vlada je sve više na udaru kritika zbog lošeg upravljanja požarima, a naročito zbog toga što nisu kupljeni avioni za gašenje požara. Evropska unija poslala je 3 kanadera kako bi pomogla Turskoj, 2 su iz Španije, 1 je iz Hrvatske. Prethodno su pomoć poslale Ukrajina, Rusija, Azerbejdžan i Iran. Moji prijatelju, da li će nam neko pomoći? Ovo ne može bez helikoptera. Šta da radimo? Ovdje je celo selo. Nismo pobegli, ali vlasti ovo moraju da vide. Moraju da pošalju avione. A reporterka britanskog Sky Alex Crawford izveštava iz epicentra jednog od požara u blizini letovališta Bodrum. Pogledajte ovu vatru, pogledajte ovaj plamen pored nas i to vam govori kako se sve brzo širi. Upravo smo došli onim putem, taj put je sada pod vatrom. Na kraju tog puta je malo naselje sa nekoliko hiljada ljudi u blizini Bodruma. Za samo 20 minuta vatra je progutala sve iza nas, došla je i sa strane i preti čitavom području. Bila je neverovatna panika u naselju, desetine ljudi su trčali da pobegnu, uključujući i vatrogasce. Mi smo tamo došli rano jutros, ali jak vetar je kriv za ovakvu situaciju. Hajde da se pomerimo još napred, ne bih da ostanemo zarobljeni, nastavi da se krećeš. Panika je bila u naselju zato što su bili uz put, nije bilo vatrogasaca, ljudi su uzimali vodu iz bunara i pokušali da gase vatru. Pojavilo se svega nekoliko vatrogasaca i svi su bili ljuti. Erdogan je rekao da ih nema dovoljno i da je vatra veoma jaka. Moramo da se sklonimo, ide jako brzo, pogledajte plamen, moramo da prekinemo live jer je vatra prebrza. Evo i prognoze kako će vreme biti kod nas, zna naša Milica Tadić. Nakon kratkog predaha od vrućina, danas od sutra nas ponovo očekuje porast temperature i maksimumi iznad 30 u svim predeljima. Jugozapadni vetar ponovo jača nad Balkanom donoseći nove količine toplog vazduha, ali za utehu je to što ovog puta vrućine neće dugo potrajati. Novo raslađenje na vidiku je već u petak. Noć pred nama biće pretežno vedra, a malo oblaka prekrivaće jedino Vojvodinu. Ujutru bi po dolinama i kotlinama moglo biti kratko trajne magle i sumaglice, ali nakon njenog podizanja, već posle 10 časova u celoj Srbiji biće sunčano i pretežno vedro. Vetar će duvati iz zapadnog i jugozapadnog smera, imaće slab do umeren intenzitet. Minimalna temperatura u noći pred nama spustit će se na vrednosti od 16 u Prištini do 20 koliko će pred zoru biti u Beogradu. Sutra, tropski dan. Živa u termometru u svim gradovima biće iznad 30. podeljka, na jugu ponegde i iznad 35. Još toplije biće u četvrtak kada će se uz dodatno jačanje južnog vetra maksimumi ponegde popeti i na 40. podeljak. A sve to biće samo uvod u naglu i brzu promjenu vremena koja se očekuje u četvrtak krajem dana. Sa severa će pristići sveži vazduh koji će pri mešanju sa toplim vazduhom nad našim predeljima usloviti veoma burne procese u atmosferi pa bi trebalo računati na pljuskove, grmljavinu, grad kao i na jake olovine.
Oluje. Atmosfera će se malo smiriti u petak, kada će i temperatura opasti, pa će se najviša dnevna kretati oko prijatnih 27-28 stepeni. Prijatno će ostati i u subotu, dok nas od nedelje očekuje novi toplotni talas. Više detalje o tome imat ćemo svakako u narednim danima. O vremenu za danas toliko. Želim vam prijatno veče. Vi ste gledali Dnevnik, a sve vesti pratite i na našem sajtu, na aplikaciji i našim nalozima na društvenim mrežama. I ostanite uz N1.